Olimpijske igre Rio 2016. već su počele, a naša rvačka reprezentacija spremna je za put u Brazil. Ovogodišnji reprezentativci su Davor Štefanek, Kristijan Fris i Viktor Nemeš. U delegaciji Rvačkog saveza Srbije nalaze se pored sportista i njihovi treneri Stojan Dobrev i Sreten Damjanović, nacionalni selektor Milorad Dokmanac i predsjednik Rvačkog saveza Srbije Željko Trajković, koji ističe da su sportisti imali dobru i kvalitetnu pripremu, da im svakako uvek treba malo sportske sreće, ali da im je i konkurencija poznata. Prošli su evropsko prvenstvo, kvalifikacione turnire, svi se oni odlično poznaju. Znači, bukvalno svi se odlično poznaju. Štefanek Davor ima jedno 7 ili 8 boraca potpuno isti kao on. Sve su to nosioci svetskih, olimpijskih titula, evropskih, znači rvači, gde presuđuje raspoloženje. Fris, Kristijan isto, a Viktor Nemeš je, da kažem, jedna mlađa generacija koja dolazi, okitio se sa dve srebrne medalje sa prvenstva Evrope, i u naletu je. Ta kategorija je podeljena na njih trojicu, četvoricu malo starijih iskusnijih boraca i jedno 5-6 mladih. Ja se nadam da će Viktor dati svoj maksimum i ako se bude borio kao do sada, možemo se radovati. Ali u svakom slučaju, momci su puno uradili i za njih su velike rezultati. Pokušavam da ih opustim, da ne idu sa opterećenjem, ali da idu spremni, skoncentrisani i da daju sve od sebe da ne obrukamo, a onda će rezultat samo od sebe doći. Trener Sreten Damjanović ističe da su rvači veoma dobro pripremljeni, a Štefanek i Fris su već učestvovali na olimpijskim igrama ranije, dok će za Nemeša ovo takmičenje predstavljati novo iskustvo. Kako su sva trojica nosioci visokih svetskih i evropskih nagrada, trener naglašava da uz malo sportske sreće rezultati ne bi trebalo da izostanu, ali da je uloga trenera veoma bitna. Mi smo ovde sada dobri. Sve je u redu, što smatramo da će biti i tamo, ali dolazak u olimpijsko selo, nastavak rada do početka takmičenja, to je sad jedan veliko umeće trenera koji mora da daju maksimum, jer kažem sada, neće biti takmičari krivi ako ne bude rezultata, jer smo uspeli sve da dovedemo do ovde u najboljem redu, po pitanju spremnosti, po pitanju zdravlja. E sad je na nama da ono najvažnije je psihičko stanje da im bude u redu i da se vinu u najveći vrh, znači za osvajanje olimpijskih medalja. Rvač Davor Štefanek, naš najpoznatiji reprezentativac, bio je prvak sveta 2014. godine, a treći na svetu 2015. vredno je radio i pripremao se za ovogodišnje olimpijske igre. A pripreme su tekle od 8. januara meni. Lično, zato što sam ja uzeo normu još prošle godine, momci su već krenuli u decembru, radili smo jako dobro, hvala Bogu nije bilo ozbiljnih povreda, spremali smo se, išli smo u inostranstvo na pripreme, do kvalifikacijonog turnira smo bili u Srbiji na pripremama, međusobno smo radili i onda kad su uzeli norme Fris i Nemeš Viktor, onda smo krenuli, nedelju dana posle toga smo već krenuli u inostranstvo i ozbiljno smo radili, 2,5 meseca smo bili napolje u inostranstvu, imali smo bazične pripreme, odlično smo se spremili. E sad, kažem, uvek treba malo sportske sreće na nekom takmičenju, jer bez te sportske sreće ne može ništa. Ali, kažem, spremni smo, dobro smo radili i ako damo sve od sebe tamo na takmičenju, može biti svega. Mislim da Srbija može da očekuje čak jednu medalju, ako ne i dve od nas trojice. Reprezentativac Kristijan Fris, koji je bio treći u Evropi i treći na svetu, izjavio je da je spreman za ovogodišnje olimpijske igre, da poznaje protivnike i da radi na taktikama za uspešno savlađivanje konkurencije. Stvarno smo jako puno pripremali za ovu takmičenju. U mojoj kategoriji u 59 kg baš jaka konkurencija, ali može svakog da se pobedi. Ja mislim, ako se dobro skidam kilograme, imam šanse da osvojim neku medalju i to mi je cilj. Viktor Nemeš, reprezentativac ovogodišnjeg tima za olimpijske igre u Riju, nosi drugo mesto sa prvenstava Evrope 2015. i 2016. godine. Za ovo takmičenje pripremao se od decembra prošle godine. Pa ja mislim da dobro smo pripremali za olimpijadu, bili smo puno na pripremama, skoro ceo godina smo bili. Bili smo svugde, bili smo u Bugarskoj, Belorusiju, stvarno skoro nismo ni bili kući. Ja mislim da sve smo uradili, sad samo još treba dobro da skidamo kile
i da imamo malo sreća na žrebi, ja mislim da svi imamo šansu da osvojimo medalju. Rvanje je najtrofejniji olimpijski sport, a nosilac zlatne medalje sa olimpijskih igara iz 1964. godine iz Tokija jeste Branislav Simić, koji polaže velike nade u ovogodišnje reprezentativce. Ovoga puta na olimpijadu šaljemo tri rvača. Tri rvača, i sad bi mi pitali koliko medalja, ja bih rekao tri. Sva trojica imaju jako, jako ozbiljne šanse za medalje. Mogu da vam kažem da svaki od nje može da pobedi svakog protivnika, a vrlo malo rvača možda kaže da mogu da pobede njih. Bivši reprezentativac zaključuje da se rvanje od tada do danas promenilo, ali ne u smislu tehnika, tehnike rvanja su ostale iste, promenio se način izvođenja tehnika i vreme borbe. On dodaje da je sa tadašnjih 20 minuta, koliko je trajala borba, vreme skraćeno na 6 minuta, što rvanje danas čini bržim i dinamičnijim, te zahteva više snage kod sportista i više treniranja. Naravno, tu je uvek sportska sreća koja će, nadamo se, pratiti i naše rvače, pa prve rezultate možemo očekivati već 14. avgusta, kada počinju eliminacione borbe na olimpijskim igrama u Brazilu.